E, moj Bog. Dobro, došla ti meni u tom belom modelu. I samo gledacima da kažem, jeste, sad si oni koji razmišljaju, jeste ovo posle Laneta i posle tog našeg ulaska sa tim etno, ali i kompozicija Željka Joksimovića i ovo kao, znaš, ono u belom, ta koreografija dobra. Vidi Cvetić, vidi Cvetić, hvali još tada. Fantastično, ono, pa ne, nema tu tada ili se. E, Duška. Dobrodošla ti nama. Hvala, bolje vas našla. Nekako smo se skoro odmorila. Pa, relativno, da. Jesam uspjela malo. A rekla si dok je išla nešto tipa ona dobra stara vremena da se malo pročisti? Da, nešto me vratilo u taj neki period. Nije to tako davno bilo, ljudi, mislim. To je bilo pre 10 godina, jel? Kad smo bili u najboljim godinima. Da. E sad, kad smo bili u najboljim godinima, hoću ovo da te pitam. Jesi primetila sada ove godine kad si se vratila, nije bilo tako svih ovo da priznamo, kako te ljudi dočekaju i kažu, Duška, svaka ti čas. O, što si ovo rekla? Pa šta se promenilo za godinu dana? Šta se promenilo kod tebe? Šta se promenilo tamo? Šta se promenilo kod publike? Pa, ja nisam stekla utisak da se nešto promenilo u odnosu na prethodne godine, ali je činjenica da smo bili saglasni oko mnogo čega što smo videli. I da smo svi saglasni oko toga da se nekako ta Evrovizija menja, ali brzinom svetlosti, da nam nisu dali prostora da vidimo šta će se dogoditi u narednom periodu, odnosno u ovoj godini. Tako da i publika i ja smo bili jedinstveni ovog puta. Šta misliš da je tvoja najcitiranija najava? Pravda za stenu. Pravda, ja stvarno sam se, baš me pogodilo to. Ja sam, Boga mi, onoliko pravde tražila. Znaš da nam je Stena pisala i zahvalila ti se. Da, i za srpske stiliste sam tražila pravdu, pošto su ih svi iskopirali. Johnny Logan je dosta bio zastupljen po društvenim mrežama, ali stvarno, mislim, zaista kao euforija, prvo naziv pesme, onda sama ta pesma i onda kao... Ne, ja hoću drugu situaciju i to je meni već... A za Finsku? Ili Finska? Ne, to će posete gaće, to su mi manje bitne. Ova ta sadržina pesme koju si imala potrebu da nam ispričaš o čemu priča pesma. Ne, ja sam većinu pesama morala da... Ova što iščupa srce, a srce je ne znam odakle, a to je ljubavna pesma. To je kao mitolog... Čija to pesma bila? To je Norveška. Znači, to je neka mitološka priča. Ja poštujem te mitologiju posebno i sve je to u redu, ali kad ti tako neko eksplicitno predstavi tekstom pesmu koja je evrovizijska, mene to malo uplašilo, iskreno da budem. Drugo, ja sam sve vreme insistirala na tome da... ljudi, nemojte sve svoje životne frustracije nama servirati. Mislim, ja stvarno imam ovoliko srce i strpljenje koliko voliš, ali zaista ne moram baš sve da slušam. Da poznata si po ovolikom srcu, mislim, kako ne. Humanitarka je. Humanitarka, da. Ali čekaj, jesi pustila svojim prijateljima za večerom mirsku pesmu? E, nisam stigla da se vidim sa prijateljima, izbjegavaju me verovatno očekujući potencijalno da ćemo da zađuskamo uz tu pesmu. Ne, kažem, iskreno se dopala. O, da, hoće prijateljima da pušta za večer. Hoću jednu stvar da vam kažem, ali da budem objektivna. Taj nastup je zaista genijalan. Mislim, to je malo remek delo o irskoj kompoziciji. To je spotovski gledano. Produkcijono. Znači, genijalno. Ljudi, to je onako svaka čast ljudima koji su osmislili taj nastup. Ali mene zaista ta muzika plaši. Ali samo te pitam, je li sad to skup svih tih stvari, obzirom da mi znamo da su Lordsi pobedili, da su oni izgledali strašnije nego što sad ovo deluje, znamo da postoji Marilyn Manson onolike godine, znamo da postoji, pa čekaj, evo znamo da postoji Boy George tolike godine, pa nas ova suknja, šta je sad bilo toliko... Je li to sve na jednom mestu? Sad sam htjela da ti kažem, izvini, ali to je sve na jednom mestu i onda se desi ono bukvalno kao statistička greška, Francuz, pa Teja, pa Baby Lazanja, pa imaš tu s vremena na vreme se pokaže neko ko... Jesi ti politički korektna, pošto u svakoj priči koju čujemo od jutra do uveče, na Evroviziji nema straight muškaraca, na Evroviziji nema straight ljudi, ti troje nabroja, svo troje straight. Upravo sam to nabrojala i slučajno. Što nije bilo, ovo je samo odgovor na pitanje, apsolutno me ne interesuje ko je straight, a ko je... Ne, da ti kažem nešto, ja zaista poštujem sve vrste različitosti i insistiram na tome da se poštuje tokom Evrovizije, gde vi imate baš
izražene različitosti u svemu, ne samo u seksualnosti i tako dalje, nego prosto i želim da ljudi to poštuju. I ja sam se baš onako intenzivno posvetila objašnjavajući šta je nebinarna osoba, da ljudi ne misle ovo poludelo, obraća se u množini čoveku koga vidimo jednog jedinog ili ženu koju vidimo jednu jedinu na bini. I to se sad diglo na jedan viši nivo, jer kod nas u našem srpskom jeziku zapravo ne postoji adekvatna reč. Znaš, u engleskom je to they, them, i znaš kako ćeš da se obraćaš, a kod nas još to nije definisano. Marko, jutros predsednik LGBT sektora. Dobro, kako je? Molite mi prinesi. Pa evo, sad to što sam ja čuo isto. Dobro. Ja isto... Moje lično mišljenje je da svako može sebi da da slobodu, da se osjeća kako, ako nikoga ne ugrožava. Tako je, apsolutno. Ali isto da mi se ne zameri ako ja ne znam da procesuiram to u direktnom obraćanju. Nikoga ne želim da uvredim, ali prosto nisam snađen u novoj komunikaciji, a želim. Dobio sam instrukciju i to mi potpuno odgovara da možemo sa vi. Ali hoću jednu stvar da ti kažem. Da. Da, može i to. A s druge strane... preostrašćeni smo u svakom smislu, na svim mogućim nivoima. A što? I o, pa ne znam, takva je atmosfera. Ne pričam o nama, pričam, mislim, ne pričam o našoj zemlji. Ne, generalno svet. I to se definitivno odrazilo i na ovogodišnju Euroviziju. Ja zaista mislim da sam i dosadila i gledaocima pričajući da Evrovizija ove godine bila najmanje Evrovizija. I kada sam ja pre par meseci pitala Jovana Radomira daj mi ono neke baš dobre kontakte švedskih medija da Teodora ode na gostovanje i tako dalje, u tom nekom našem razgovoru on je meni rekao pa čini se da će ove godine najmanje izvođači gostovati. I bitni. To me dosta začudilo, ali je potpuno bio u pravu. Negde mi se činilo kao da su organizatori sve uradili po propisu, ali da su jedva čekali poslednji avion da pošalju i kao doviđenja, prijatno, ništa se nije dogodilo incidentno, sve je nekako prošlo i čekamo da vidimo šta ćemo sledeće godine da uradimo i ozbiljan je zadatak pred njima u narednih godinu dana. Da ispeglaju sve ovo što se desilo. Mislim da ispeglaju. Ja po milioniti put kažem, taj šou je izgledao savršeno. Ja mislim produkcijski. Produkcijski savršeno. Šveđanima nema ravnih ljudi. Oni su dostigli jedan nivo koji retko ko može. Pa znaš i sam da i druge države koje su organizatori Eurosonga, koji su dovoljno samokritični da kažu da nisu sposobni možda sami da urade, oni pozovu Šveđane. Ne, oni uvek, Šveđani uvek dođu kao tim Eurovizije da dođu da prodaju lighting. Evo, Italijani nisu želeli da bilo kojim se meša u ovaj... Da, i ovo hoću da te pitam, pošto je bila tamo. Sada samo da pređemo na... Znaš, pozicija ti je takva da znaš iz prve ruke. Šta se desilo s ovim čovjekom koji je isključen? Evo i ti i ja smo pričali i negde tu, uglavnom se to prebacuje, to je taj plasma na njegovog stava u odnosu na Izrael, a onda sa druge strane dobijamo i ideju da to nije bio konkretna stvar zašto je isključio. Da ti kažem, još je ostalo nerazjašnjeno šta se tačno dogodilo i kakav je taj verbalni konflikt bio između njega i gospođe iz produkcije za koju ne znamo ni šta radi i uopšte na kojoj funkciji je u produkciji, samo znamo da je iz produkcije. Produkcije Eurovizije. Produkcije Eurovizije, tako je. To se desilo nakon drugog polufinala i svi znamo da je u pitanju bio verbalni sukob. IBU je dao svoje zvanično objašnjenje i ja ne bih spekulisala jer i nemam informacije u potpunosti. Znači, posle svih stvari, direktan povod za njegovo isključenje je bilo njegova komunikacija. Neka verbalna komunikacija. Ja sam čuo da je rekao nemoj da me snimate, da je to bila ideja. To je bio jedan od razloga da nije došao na probu. Tako je. I to je bio i sutradan. E, to je sad... To se posle odrazilo i na ostale izvođače koje je dosta uznemirilo njegova diskvalifikacija. Tako da je pobednik, obraćat ću se u muškom rodu sada, pobednik Eurosonga, da, se odmah rasplakao, nije izašao na paradu, paradu zastava, Grkinja takođe. I Francuz je, na primjer, na toj generalnoj probi pred finale nije završio pesmu, nego je umjesto završetka svoje pesme održao govor, poziv na mir, toleranciju, ljubav.
I postojala je bojazan u svima nama negde, pošto smo i scenario finalni dobili jako kasno. I ja sam negde bila malo uznemirena da li će se svi izvođači pojaviti na Bini, da li će biti nekih potencijalno incidentnih momenata sa nekim izgovorenim tekstom, eventualno nekom iznesenom zastavom ili šta god, već kome god može da padne na pamet. Međutim, izgleda da su ljudi iz timova dosta brifovali sve te uznemirene izvođače, jer to je skup događaj za svaki javni servis, tako da nije se igrati sa takvim stvarima, ali vidim da je to dosta uznemirilo management Eurovizije. A s druge strane, vi imate i demonstracije i to veče... Kažu da nisu bile velike demonstracije, kako su pričali. Demonstracije najavljene... Pričali su 50.000 ljudi, a dešavalo se 100-tinak, 200 ljudi. Nisu one bile masovne, nisu izazvale nikakav incident. Ali ste videli snimke tokom finala, ispred arene je došlo i do sukoba policije i demonstranta. Da. I ja sam odmah poslala i svog kolegu snimatelja da zabeleži. Oni su u sred našeg događaja najavili i paljenje Kurana. To se već desilo pre godinu ili dve godine, što je izazvalo ozbiljne incidente. Naravno, znamo što to može. Tako da smo se bojali da će i to izazvati još novi problem. A ko je? Da, ovo je bila neka Šveđanka i ako na to misliš, prošli put je Danac. Ali, znači, oni su, kažu, vrlo liberalni i oni dopuštaju građanima da iskazuju svoje zadovoljstvo i nezadovoljstvo na način na koji oni to žele da radi. Nisam siguran da više mogu da više očuvaju taj nivo i reda i mira u procesu konfrontacije različitih ispoljavanja. Pa pogotovo što u tom Malmu, koji je jako mali gradić, 164 različitih nacionalnosti živi. To sad treba sve nekako uklopiti u jedan sadržaj. U današnje vreme je dosta teško i dosta rizično. Ja ne znam da li ja dobro razumem, molim te mi ispravim, grešim, ali meni se sad slušajući sve ovo čini da su se malo, da se čak i tim Eurovizije, volio da mi kažeš Eurovizija više nije Eurovizija, prvo šta to znači? Šta zapravo treba da je Eurovizija? Pa vidi, Eurovizija ovako, ajde da definišemo precizno i pravilno. Eurovizija jeste Eurovizija, nju čine te pesme, te numere, ti nastupi, onoliko zemalja, učesnica koje se spajaju, ujedinjuju tom muzikom, tako nam je rekao slogan koji smo preuzeli od prošle godine. On je malo poljuljanog tla ove godine bio, ali nadam se da ćemo nekako da ga podignemo ponovo do sledeće godine. I to jeste u tom smislu Eurovizija. Mogu ja sad da kažem, dok ne kažeš taj drugi deo, kažu neki ovdje koji zagovaraju, ja, Eurovizija je postala takva, ne znam da li nam treba. Ja razmišljam u prilog tome da Teodora u kontekstu ovoga svega što se desilo, ne kažem da je plasman sjajan, meni nije, ali u kontekstu toga kako je predstavila Srbiju, načina na koje je predstavila, kvalitet pesme, kvalitet izvođenja. Nisam siguran da li smo imali puno prilike u svetu da se predstavimo na tako dobar način. Tako da to, da li treba, meni čak i na taj način treba, na bilo koji način, u najlepšem svetlu predstaviti zemlju. Našla se u krugu svih evropskih zemalja i lepo smo je predstavili, lepo mi. Teodora, zajedno sa cijelim timom, je lepo predstavila Srbiju. Da li treba? Treba na svaki način lepo predstaviti svoju zemlju. I ne treba flertovati sa, ajde da kažemo, ako su neki od nastupa ove godine trendovi. Mislim da mi treba da se držimo našeg puta i našeg pravca, a da treba Eurovizija da postoji, apsolutno. Apsolutno treba postoji, to je zaista najveći muzički događaj na svetu. Najgledaniji. I najgledaniji, to prati preko 250 miliona ljudi, emituje se gotovo na svim, ne gotovo, nego na svim kontinentima. To je prilika da svaka država predstavi i sebe konačno. Ja sam apsolutno za to da to mora da se nastavi i nastavit će se svakako, ne pitamo se ni vi, ni ja, ni ti bilo ko odavde, ali to mora da postoji. To niko ne spori, nego šta mene buli? Ali šta je ove godine? Ja mislim da Evropa trenutno nije spremna za ovako masovne događaje.
ta uznemirenost neka, definisano je da je učešće Izraela problematično, da nije bilo to nešto bi se drugo... Mislim, prosto je neki čudan trenutak. Mislim, ima ljudi koji kažu, neću sada da specifikujem, da ako je problematično bilo kako učešće zemalja koje su u ratu ili koje ugrožavaju bilo kako, onda bi razne stvari drugačije trebalo da se dese i nekako da se to posloži. Ne, ovo je tema za razmišljanje jednom još većem događaju koji se zove Olimpijada i koja nas čeka za dva meseca i koja je masovniji i tako dalje, tako da ovo sad baš daje zadatak organizatorima Olimpijada. Da, ja stvarno razmišljam gde je mera, jer s druge strane, znaš, i ne dodeli Oscara neki ljudi koji hoće da iznesu neki stav, iskoriste to priliku, iako ovo nije, slažem se, s jedne strane, šta se tu ispravno, nije vreme i mesto za to i treba da ostane to što je, ali je fenomenalna prilika za nekoga ko hoće da ne, i tu je bilo sjajnih poruka na tim velikim... I tako je, sad a bilo je i ovde poruka, nisi gledala, ali... Ne, mislim, se sviđa. Ja samo mislim da u nekom... Možda je bilo previše poruka. Ono što smo, kako smo počeli današnji dan... Možda je bilo previše poruka. To što je čak i ti rekla. I onda nastane haos. Jer s jedne strane i taj čovjek čak i koji se prekrio zastavu, možda on, zastavu, možda on ima pravo da iskoristi trenutak da iskaže neki svoj stav. Jeste, samo kod mene ovaj stav. Ako kažeš da nećeš da se ponašaš po procedurama tog takmičenja zbog kojeg si došao tamo i kažeš da ne poštuješ odluke tog takmičenja zbog toga i toga, onda, brate, ne dođeš. Ne, ne, mora da se poštuje. Ili dođeš da napraviš skandale. Te odluke, to mora da se poštuje. Da bi pokrenuti. Definitivno, ne može. Te dobro, mama je rekla da zbog toga, zašto je se onda postalo sad pisano, da se nisu lepo družile, da nije bilo, da je to strašno uticalo na to. Pa nisu imali ni prilike. Znaš, meni je žao što Teodora nije doživjela Euroviziju kakvu mi pamtimo u ranijih godina, da su bili i delegacijske žurke, pa se onda nekako spoje izvođači iz svih zemalja. Mi smo napravili Teodori rođendan i napravili smo kao neki Balkan party, Balkan, koliko nas je ostalo u takmičenju, ali to je poslalo jednu lepu sliku u Evropi. Srpska predstavnica, hrvatski predstavnik, zajedno došla je slovenačka predstavnica, tako da su to mediji onako jako lepo preneli. Nije bilo tih druženja. To ste vi napravili, to ste vi... Pa to smo mi inicirali. Kažu da se Bugarska vraća? Ne znam. Napiše, ovaj pobednik pozdravio Bugarsku. Da. Znači se Bugarska vraća. Moguće da se Bugarska vraća. Nešto priča da će i Maroko da se priključi sledeće godine. Je pa kao evropska zemlja. Pa kao i evropska zemlja. Oni su nekada i učestvali kao evropska zemlja. Jasno, hoću samo ovdje ti kažem. Jutro sam vidio taj neku ideju kada već pričaš o mi zajedno, mi iz Regionistana prepoznati da se poguramo. Da, pa treba. Onda kažu kada bi Balkan udružio sve svoje snage i sve balkanske zemlje u jednoj zemlji, osma ekonomija na svetu. Nekad smo bili izdašni kada su glasovi bili u pitanju jedni drugima. Ili tebi smetalo tih tri poena? Pa misli, kako bih rekla, pa šta vredi da mi smeta? Dobro, samo te pitam, je li nemaš i tu ideju da smo i mi njima nekada dali tri poena kad su oni nama dali 12? Kada je naša pesma bila regionalni hit, ova pesma je divna, lepa, fantastično izvođenje, prosto nije tako veliki regionalni hit. Se sjećaš kad sam bila ovde, pitali ste me ko je taj, zašto je Hrvatska na kladionicama prva, a nisu još izabrali, a ja sam ti rekla zato što se sprema dečko za koga je Evropa čula. Da, da, on je, evo sad da kažemo još jednom gledocima, pošto sam čuo, čekaju druž što ih Eurovizite da ne znaju. Ta slučajnost je da nije bio planiran, ali je pobedio. Znači, uskočio ko rezerva. Ono što je njemu se samo slučajnosti dešava, njegov Burazer, koji je fan te nemačke grupe, je pisao njima pismo i kaže, ja sam fan, ja bi svirao gitaru, samo mi kaže, dobro, dođi, sviraj. I uđi u tu grupu. A onda ovaj dečak, Lazanja, napravi album za njih i postane najkomercijalniji kompozitor te godine kroz Burazir. Znači, sve slučajnosti dovede do toga i ono sad što se nije desilo je to da su Hrvati već bili planirali i grad gde će biti Eurovizija, pa ovi stranci rezervisali stanove, ja znam preko druga, za vreme Eurovizije da dođu svi da budu tu u Zagrebu i na kraju se nije desilo. Mi smo u direktnom kontaktu bili tamo sa kolegama iz Hrta sa kojima se inače privatno družimo i onda smo zaista zajedno sa njima prolazili kroz te njihove dogovore, kako će ovde, šta će ovde i tako dalje. To je to. To je Eurovizija. Kojih su tebi prvih pet eurovizijskih pesama po tvom ukusu ove godine? Zaboravite, Doru, znam da si nacional patriota. Na ovu godinu, misliš. Da, da, šta?
Francuz. Dobra. On je otac dvoje dece? On je otac... Samo zove što kažu nema ovih. Ne, on je oženjen i otac dvoje dece i supruga je bila sa njim. Dobro. Znači, Francuz, je bila za nje, ali zaista, možda je subjektivno, ali meni je ta pesma onako energetska bomba. Italijanka. I Grkinja mi je bila fenomenalna. I... Pa dobro, meni se dopada švajcarska pesma, odnosno nastup. I meni isto. Baš mi se dopada. Ali sam siguran da bi ubrojala da nije bilo... da je bilo. Evo, ja moram da kažem, ja sam tek onako, ja uvek vidim sve lepo. A tebi koje? Koje pa tebi prvo? Meni sve ove što si nabrojala. Ali šta ti na prvo? Francus. Francus, pa da, eto. Francus daleko iznad svih ta pesma, posle one Je suis malade, pesma koja, dajte malo te pesme, dajte u program malo te pesme, ajte, ko nije za sebe, nije ni za tebe. Ja sam sve vreme mislila, znači ja sedim u onoj kabini, on peve, kažem, Bože što me voli. E, a jesi videla, je li tako bila i reakcija na njegovu pesmu na Euroviziji? Jeste. Jer imam utisak po pregledima, vidim 2.600.000, 700.000, 800.000, ovi neki drugi 11, 13, 15. Ali da ti kažem, on, mnogo su ga voleli. Baš su ga voleli i u publici, a i drugi izvođači. Toliko je nekako običan, normalan, nenametljiv, nije tražio reflektore na... Takvih je bilo malo. Uglavnom su svi imaju potrebu da nam zasviraju nešto. E, hoću ovdje da ti pitam, i hoćemo to da kažemo, znači i u pristojnom razgovoru može da se desi, ne osuđujući, šta ti nikako nije bilo za tu scenu? Šta ti onako kao, ja to ne bi... Finci, apsolutno su... Ono gaće, ne gaće? Pa da, mislim, da ti kažem nešto. I smetalo mi je što su se stvarno svi poskidali ove godine. I oni kojima je koreografski to pristajalo i onima koja apsolutno nije bila je predstavnica San Marina, mislim da jeste. I onako pojača devojka. I bila je pristojno obučena, tamo pokriveno sve što treba. Hopa! Skide se i ona. Ja to nisam videla na probi i to je već bilo kao kraj priče. I šta ja postavljam kao pitanje? Možda ćeš mi ti dati odgovor ili ti? A šta ćemo onda sljedeće godine? Da. Sad smo dosta toga vidjeli i ono što smo želeli i ono što nismo želeli da gledamo. Šta je sljedeće? Možda ono što kaže Vuk sa Wall Streeta, znaš, to kad dostigneš tu vrstu ono rebellion, ono buntovništa, onda sad ću kaže, pa to vidim da mogu, sad ću se povučem, sad ću potpuno suprotno. Sad ću da se dovde zakopčam i tako ću. Ti si bolje ideali. Ja jesam. Meni je smetalo, meni, lično se nije dobro, nisu mi se dopali. Španija kao ideja, ona starija gospođa, fenomenalna. Zora, jeste, Zora, Zora. Da, jeste. To je onako, i ono što ne znam, ljudi kažu ima ta na glas, pa to je tip francuskog pevanja, Mecano, Loretta de Van Gogh, to su sve takav način ali pevanja. Ali to uopšte nije smetalo. Ali na kraju, i super, i na kraju... Poskidaše se i oni. Da, ali čak i kadrovi kako su, znaš, to je ono što si rekla, ne moram ja baš sve da vidim. Ali oni su želeli to da se vidi, zato što su oni imali pravo da traže da se nešto ne vidi. Znači oni su insistirali na tome i to se njima dopada. I to je okej da se njima dopada, a nama je okej da se nama ne dopada. I sad smo svi negde ujedinjeni. Samo taj deo ono prebaciš i posle gledaš drugo. Ne možeš da prebaciš, zato što možeš mene da slušaš. Kako ćeš ono? Gledaju deca, oni će kaži, ja stavi da vidim. Znaš ti koliko smo se nas dvoje dopisivali? Mi smo toliko uživali u njim. Kad kao treba da se uključim, kao okej, sklonim Boška sa strane i kao posle nastavim. Hvala ti puno, svaka ti čast. Hvala vama. Ja sam malo pre rekao, Duška je postala naš britanski komentator. Tu privilegiju da njegove duhovitosti budu prihvaćene ovde kod nas, a da se nekako naše ne podrazumevaju kao tačne, smo već sad ispeglili. Sad je Duška tu da kaže ono što misli i drago mi je da to tako bude sa Merom, da govoriš u ime običnih gledalaca, ali nije ostrašćeno. Nije ozlojeđena. Ja nisam nikad bila ostrašćena, tako da sa mnom je to sve u redu. Samo ono što nekako mislim, to i kažem. Što bi trebalo da radimo? Sad nam dolaze dvoji fantastičnih ljudi, Nevena Božović, i s njom si išla. Jo, duša divna moja. A sve nam pevaju duet. I Boris Režak uzo moju pesmu. I još jedna duša divna. Uzo moju pesmu, pa postao, znaš šta, Anđeo, meni bila napisana. Jel tebi bila? Pa ja sam, pa vidiš. Ja treba, meni, Leontina rekla, sad ćeš ovo da pređeš. Kažem, ne mogu, evo, i ona dala Borisu. Nos mi nešto zapušta. Pusti je, pusti je. Vidiš ti to što je Leontina. Pusti je, nije kome rečeno.
iskustva. Dajte nam taj Boris Režak, Nevena Božić, hvala ti puno. Da se družimo iz sljedeće godine, do tada opet da napravimo neki izbor i da napravimo nešto ko lazanje, pa da idemo, osim oko pristojnog, dostojanstvenog, pametnog predstavljanja, da budemo konkurentni za prvih pet. Tako je. Može? Ja sam za. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.